Gerzonja isto, Almedin, Pipo. Evo Gerzonja, nema šta živjeti. Nema šta, čistoća, sve je Gerzonja, Almedin, Pipo. Jel završio za ovu sezonu? Ma kako završio, sad će ona humanitarno druženje kod nas. Tičići humanitarno bode, a? Jel 11. ili 13. 13. 13. 11. Imao protivnik. Nema još više. Učemo šta se nalazi. Nalazi se mi. Od 700 kila pogoda tu već. Eto, čovjek kaže da 700 kila pogoda hoće. Ushorak, ushorak. Gerzonja. Ima rana od visokog, a? Ma nema, ono sam ja našao malo. Zaštitio? Ma ja. To je, znači koliko ga udaro, ništa mi je sam, nema nikakva rana. Znači ovaj je ljuči, a? Ma ja, mlađi u ljuči. Ajde, šta je ovo? Gerzo. Gerzane. Sve si im dao, nema šta. Treninzi idu, a? Ide, bolo se, ne bolo, moraš. Jesi ti glavni odgovor? Jesam. Sve? Sve. Almedin ide, znači glavni, a? Ovo sam ja otelio. Sve, znači ovdje. Poželio, a opet. Poželio, sad na godinu, već u godinu.